s viceva. Da, može. Evo, pitate Hale, jesi čuo za malog Haleta? Majke mi. Hale Ferrari. Hale Ferrari. Sad će dobiti ovako javni dis jedan. Oh, shit! Zvao me da idemo van, Hale, ja sam rekao može, idemo van, di idemo. Ideš s nama u Best na Relju Popovića. Ja rekao, nema nigdje reklamirano da je Relja Popović danas u Bestu. Znaš gdje ima reklamirano? Kod promotora u srednjim školama. Znači, ja uopće ne znam za te partije što se događa, to nigdje ne možeš vidjeti na stranici Fejsa, Besta, Instagram, ništa. I mi odemo tamo i uglavnom poanta to je da je Hale tamo špreho neku Čanki malu i Frajer nije ni vidio Relju Popovića, doslovno nije ga fizički očima vidio, a zvao me tamo, tako da jesam čuo za malog Haleta, ne znam, ali jel ta mala čula za malog Haleta, to je prava. Pa tako mu se penis zove, razumiješ? U tome je problem što ovoliko pričamo o tome, a oni su svi maloljetni, tako da iduće pitanje. Oh shit, da, zaboravio sam na to. Ja se vraćamo na vice da idemo doma. Evo, Tarik pita, pa ne može više viceva. Znači ja Relju. Tarik pita, što se tiče fakulteta na koji si iša, jel se isplati, ili se te stvari mogu naučiti doma i napisao je PS Sniper ubio? Dobro pitanje. Ne znam, evo ne znam koje ste fakseve pohađali. Ja išao sam na Money Design, pa gle, mislim, faks kao diplomat je dobro da ti nekom poslodavcu dokažeš da ti možeš sjest 5 godina i raditi nešto što ti se govori i biti spreman to završiti pod neku cijenu. A ja nisam bio spreman i krenule su nam gažice taman, ali da se može danas naučiti na internetu sve, možeš naučiti na internetu sve, tako da. Da. Ja sam živio dobro. A ovaj Sniper ubio dio neću komentirati. Da, hoćemo opet na viceve ići. Znači, gluposti nam piše. Šalim se. Pita Debeli oko, evo te, shout out Debeli oko. Zašto naziv Young Bude? Što se preziva tako. Prezivam se Budić, a mlad sam bio, a i fora mi je to da ima jenu na početku i euro na kraju i da je sve u kapsu. Oh shit. Lijepo mi izgleda. Zašto Dipsi? Kurac. To u stvari brim da je onako Hilja to prvi rekao. Da. I moje prije ime je bilo Deep Six. Kao neke... Zvuči kurac ima 6 cm po tome. Nije toliko baš velik, ajde. Nećemo hiperbolirati. Tako da je to bilo moje neko početno ime i onda onako postalo mi je debilno full brzo. I kao, dobro, šta sad, kao, dobro sam onda je Hilje brim prvi put rekao Dipsi i onako, mogu bi promijeniti, to je praktički isto. Da, Dipsi, shout out. Shout out Dipsi. Mislim Shout out pravi Dipsi.